Šone, šta je? Čuj sad ovo. Koji? Moj ljebe. Alo, dobrodošli u novi klip, razumiješ, dobar danas jutar. Tu je s nama brat, ovaj majmun. Impenzi. Impe, bratanzi, bitanzi, uglavnom ljudi. Brat moj, uglavnom, moj brać. Čuči Mara u nekom kamičku, potoku, šta, oprala je ovaj noge, razumiješ, nije pičku, već noge. Glupa uglavnom, fura, Šone. Šta je glupa fura, znači ljudno, jesi spreman, igramo Detran ljudi, igramo Detran i Impe prvi. Da, nemoj, sra da igramo Detran, čuj tu. E, Impe, ajde, igraj Candy Shop, pizdali mu materno, uglavnom ljudi. Vidi ovo iznad mene. Koji je iznad tebe, budalo, nemoj me trolat, Impe. O, ljebe, nisam ni skontu. Ajde, ba, nemoj stajat, alo. Pa Impe. Smiri se. E, tako. Alo, bala. Pa sad ćeš ti smijet. Imam 4 minute, dovoljno mi je. Šta ti je dovoljno? E, bacio sve one tako da idemo. Ja sam, ja sam. Impe, nemoj, alu! Pa što se vraćaš, maj... Znači, hashtag... Joj, da spoginu bilo. Hashtag Šone, prvo znate i kako tu već ide, ali... Laži, Šone, Boga, nemojte pisati u gluposti neke. Alu, šta ti pričaš, kakve gluposti, majmune, sad ćeš ti ovu pogin pa ti pričaš šta hoćeš. Hoću. Ajde da se ja i ti kladimo, ti imaš druže 4 minute, normalno ja ću da pobjedim, zašto, zato što sam ja ovu doktorirao, međutim prije da ćeš ti sam past, ali bože moj ja navijam da... Pa što ovo nije palo? Koji? Pa ovo. A šta radiš ti tu, molim te, dem rec... A, Impe, što si pobjegao? Au, vićeš za ovu, vićeš za ovu. Ovo vidi ima motor. Nemoj srat sad. Sve gavi. Alo, bol neće ovo da padne! Vidi, ovo nisam ne vidio ovo. Uj, sekunda, sekunda, bilo bi dobro da je spao, ali, bože moj. Aj, ne. Ostan tak, to je to! To je to, ajmo sjebuć! Ne zezaš. Samo sekunda. Nemoj to, ej, ne smiješ to raditi. Ma gum sam ti, samo sam ti gum probušti. Što ne smijem, probuši ti men. Impe. Aj, gluposti. Impe, a što je glupost da spao? Impe. Ej, ovo je... Dugo je bio živ, dugo je bio živ, bože moj, samo jako, samo hro... Po što budalo? Pa ne smiješ to uraditi. Te čuti men, pričaš opravljim, ma... Eto ljudi, sad si pišite Šone majmun. Ja majmun, jel? Znači sad svi dole, hashtag Impe majmun, srce ide na komentar. Sad ću ja tebe pucat. Mars međede. Sad što i vidim. Evo nas opet, Just Run 2, Detran, bože moj. Samo jako, samo hrabro, jebe se nas. Uglavnom, jeblo se, moglo se, igra se trka danas. Mislim, čuj trka ovaj Detran. Gledaj sad kad Šone priđi. Ajde ga. Gledaj sad kako ja prolazim. Šta je ovo? Jel dol treba? Uj, da nije trebalo, a da sam poginuo, bilo problema. Joj, bože, sekunda je youtuber. Jel, jes da bog da ti crku ako ja lažim, et jel. Alo, Impe! Nemoj puca, brat. Pa nemoj puca da te ne zakoljim slučajno. Sve u redu, ne skirajte se. Ja sam dobar, mislim, bože moj, prvo Impe cheater, znači slobodno, hashtag svi Impe cheater i Impe majmun, bože moj, samo jako, samo hrabro i jebi ga. To sam samo radio, nisam unoge sam te, gađao sam te u nožni nokat. Nožni, ja sam te družio u gumu na motoru, znači gađao, a ti meni u nogu, jesi normalno? A dobro, nisam te ubio. Pa ko da je, kako me nisi ubio, sam poginuo, vidiš da si ti pobjedio. Šta je bilo, 3? Pa idi jebi, ljudi, ba puku frer, 100% puku, ba nije on sam, nije sam, nije nabog da on crku ako je sam. Uglavnom, idemo dalje. Jesi to poginuo, Impe? Ja. Dobro, jebi ga, ne veze, znači pogin ćeš ti kad ta, sašti kad ja opucam u nogu. Ma što stade majmune jedan? Ko? Vidio sam... Nemoj unog, e! Unog, koji ti mene što si? Unog bi jedan, znači sad si jeban, Impe. Niješ se vrat, nićeš 100%. Ajde, gledam ja tebe. Ajde, bolam, požuri. Tu majmune je... Jesi to pao opet? Koji si bot? Jesam, pa ne, vidi ga, na prsa. Doktor, pa na prsa ti ljudno, znači tako se iskaču, bazi. Nemoš ovo riješ, čovječ, ovo je nemoguće. S game, ćao, poj, druži, mene ba ništa ne interesuje. Ne, šti ti prijeći. Ajde, u šta hoćeš da skladimo da hoću? U šta god oš. Runda broj 4, bože moj, samo jako, samo hrabro. Ej, prvo je bila runda broj 3, dobro sam ja rekao 3. Pa, 3, ovo je ljep. Joj, sekunda da ispadnim, Impe, sekunda. 100% sekunda, ali idemo dalje i...
Oh, kakvi refleksi kou konja, znači, to je to. Refleksi kou konja. E sad ovo moramo polako, pažljivo proći profesionalno, impe odak me sjebeš, sjeban sam i ja, ali ne jebi ga što ajde, je tu. Samo polako. Aj, pa ajde ti. Impe. Pa šta radiš, Impe, ajde opucaj majmune. Impe, vidiš ovaj nož. Vidiš ti ovaj nož, ostavi da te zakoljem. Alo, pa sad da ti odavde bacim, znači ovako direktno među oči. Hey. Majmune, jedan. O, Impe, znači tako ćemo ljudina, jeli? Vidi ga, ostani živ! Nije! Pa šta letiš jeboli ti, otac moj, pip pip materinuba, pa jesi ti normalan? Jevem ti ovaj detran, ovo je definitivno jedan od gorih detranova koji sam najgledao. Ej, ajmo ovako, pošto kako? Ta nemoguće proći ovu zamku, ajmo to da ne pucamo. Pa sad si ti našao zje kad sam ja poginuo majmune jedan. Pa runda četiri, runda četiri. Pa runda četiri druže, ja ako vinam, ja sam vinu, pa... Šta? Fair. Ajde sad, znači ajde. To nemoj da... Dobro, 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 ajde de. Runda broj pet, opet, jebi je. Opet laže svega mi, čovjek znači, laže, stalno laže, stalno laže, long play. Nije nikad više slagu, eto, ovaj dobro, klip. Ba, dobro ba Impe, dobro, znači slobodno pišite hashtag Impe Šupak sad zakaznu. Znači, ovdje je jedno 2000 komentara. Nisam ništa rekao ljudi, ništa rekao. Kad vam šone stavi srce na komentar, vidit ćete vi sinek. Znači, puste vi Impe, ovdje uzvam. Nećete se valjda prodat za to šone to srce. Zašto ti prodat? Vidi, pa nemoj da mi pucaš. Ko te bolam puca, majmune? Koga mi sam je opcu? Jesam li? Jel Impe? E, ovdje nemoj da ovaj... Dobro, dobro, dobro majmune, sam da znaš ovo nije fair. Ovo nije fair, da bog da ti crkvu ako ja lažim. Da bog da ti sad crkvu ako lažim. Da! Aha. Dobro sam, živ sam. Jesi majke, ma nemoj me srat ba. Pa šta je ovo ba YouTuber? Šta sada radim ovdje? Pa kakvi su ovo šeme dilema, ako mi se ugasi facecam, nemojte čut prazna baterija, opet, jest opet. Oj, facecam, a glupo, stalno mu se gasi. Gde ću, nije stalno, kad je se gasio? Oj, kad ne pada. Joj da spao, bilo bi dobro za klipa. Jesi gledao? Mislim, ajde bolam prelaz to, nemamo ni vremena za zajebanciju, znači. Nemamo, još samo 4 minute, idemo sad, idemo. A, nije ni 4 minute, ajde. Ajde, ajde. O, Impe, vidit ćeš za ovaj trusel. Eto, uj, kako se dobro namjestilo. Pa što pade? Vidi, ti je živ, jel? Ljudi moji, šta se ovu dešava? O, šta pređe? E, sad gumu, znači ne diraj. A, ni gumu, jel da ne diraj? Pa majmo ne jedan, pa nisi ti men dirao gumu. Pa ne, pa nisam ni došao do motora, o tome se radi. A inače, ti dirao majmune. Ajde, ajde, dobro. Nemoj sad opet ostat, molim te. Ostane, ostane. Oj, to legendo, to kralju. Ide ovo svega. To. Oj, to je to. Šta nemoj pucat, druže, puca malo u gume i to. U motor malo, da eksplodira. Enen. O, ode, ode neko, ode. Ode, ode. Dobro je. Jesi to prošao, jesi to prošao. Aje, idi ma jebi se, ajdi jebi se. Zajepte mi ovo više, zajepte ovo nije fair. Idemo dalje, idemo dalje. Dobro, ovo inako ne mogu s motorom ovdje prijeći. A, kako ću ovo? Ajde, bolo, ništa me ne zanima, stala se, druže, tehnika snajce. Tako se zove tehnika, ajde, ajde. Ajde, penj se, nesti ništa, slobodno se penji. Slobodno se penji, nesti ništa, da bog da ti crkva ako te ja ubijem, ajde. Ljudi, ba, ljudi, pišite da nije fazon, stvarno nije fazon, nije gledat ovako, nemoj se kempat, znači, igra i, znači, prelaz tu, ako si, kakav pro, mislim, da sam ja u pitanja, to davno prešao sve, bože moj, na prva dva, tri puta sam se ja zajebu, ali, nema vezi. A i sad sam se zajebu, jebi ga. Kako sam, ovo, ne mogu da verim kako sam. A što se vraćaš, nemoj se vraćat. Živo sam. Nemoj se vraćat, Impe. Nemoj se vraćat, pa nemoj ti čiti, ovaj, čitaški fazona. Ne vidim svega. Alo, već si bio pao, alo! Pa nemoj to, ba, Impe! Pa zahvaćite za ovu, ba, pa... Aj, gore, vidi, kad ne padao. Ajde, sad ću. O, još samo minuta i po, ooo. E, tu. Ja požurio sam na tvom mjestu, ali, bože moj. Ostan, jo, pa što pade, a što je palo? Što je palo, nije mi jasno. Šta je palo? Pa, on dole, razumiješ? Oh fuck, šta ovdje radim? Sad ste tu čekat, ja, pa šta bu, da. Ćao, Impe. Vidi ovo! Ćao, Impe. Znači, ko je pro? Ko je pro, pitan? Kako je? Jaj, gluposti, bože. Šta je glupo? Rund winner.
logično, Šone, idemo dalje. Evo nas u posljednjoj rundi za danas, valjda, mislim nije, ako ja pobijedim nije posljednja, zašto, zato što sam ja pro, ali ako ja izgubim, izgubio sam, mislim, ne riješim me, zato što realno niko od nas nije prešuo prema tome, ono, bože moj, samo jako, samo hrabro, saštivitim, znači, Imper, ne pucaj mi onu zamku, ni slučajno mi ne pucaj onu zamku, inače će biti problema, ovo, tako, ej, nemoj da zaboravim za ovo. Joj da se opucu, da me slučajno zgazilo, znači zgazilo te. Ali idemo dalje, friskam se, još ne gasi, što je dobra stvar, bože moj, samo jako, samo hrabro. Joj, ja i zaboravio za ovu iznačaj. Oj, dobro je, pa prelazim. Oj, dobro je, oj, druže, koji sam ja doktor za ovi detranove, sve znači, sam trčim. E sad, uđe će biti mali problema. Ali možda i neće. Oj druže, kako igram ovo, Impe, kako ovo, brate moj, igram, pa ti dobar si. Pa normalno sam dobar, druže, sam ti to ne znaš, ali jebi ga, šta je tu je. Vidimo. Ja sam to preživio. Poginu. Ja sam to preživio. Poginu. E tako. Hashtag Imper cheater, znači ovo je zabranjeno. Čuj, cheater, pao dole čovjek. Runda loser. Moram te ubit. Znači, ludo, ja sam mislio da nema više rundi, međutim ima valjda još jedna runda. Ovo je posljednja, sad ako izgubio sam. Ali logično da ću izgubit zato što ovdje jako teško dobiti. jebem ja ovaj detran, samo da to kažem. Posljednja runda za danas, bukvalno, ako pobijedim, on, mislim, ako ja pobijedim, pobijedio sam, jeli, ako on ne pobijedi... Zato što imaš veću prednost. Eto, kakvu prednost, majke, ajde na sebe. Pa ja trčim, ti samo stojiš, tu i gađaš. Pa druže, pa i ti si malo prije to uradio, nemoj jes govna Impe sa mnom. Pa si ti pao. Mislim, nemoj ni bez mene, nemoj nikako jest, uglavnom, ajde balan, samo polako. I samo lagano, jeli? Ajde, idi jel to, Impe, idi jel? Evo. Impe. Aj! Ajde, padni! Jes pao! Kako me moglo udariti? To, bože, to! Idemo i mi dole! To, pobjedio sam, normalno meč winner. Svaka čast! Hashtag Šone pro. Nište youtuberi, šta da vam kažem, šta da vam pričam kad sve znate? Mislim, ono, nemamo više šta tu za reći. 230 level, bože moj, samo jako, samo hrabro. Nište youtuberi, ukoliko ste uživali u ovom klipu, obavezno ga lajkujte. Šone. Šta je? O, ljeben ga opet. Eno ga opet, zna, i sve ja kao u editu tu frajim. Ništa, to bi li to sve što se tiče ovog klipa i veliki pozdrav od Šoneta.